Za ovu postnu salatu sa makaronama potrebno je najpre da stavite vodu da se kuva, posolite, a zatim dodate postne makarone kao i malo kukuruza šećerca. Ja sam dodala prilike 1 šoljicu i to ću sve skuvati zajedno po uputstvu sa kesice za kuvanje makarona. Sada ću da naseckam malo mladog luka. Umesto mladog luka možete da seckate prazi luk ili najobičniji crni luk. Seckam i svežu crvenu papriku, a umesto sveže možete da koristite papriku iz turšije, odnosno kiselu. Naseckajte na sitne kockice, pa naseckajte i neki kiseli krastavčić. Mislim da se odlično slaže u ovoj kombinaciji. U procedjene makarone i kukuruz dodajte naseckanu salatu. A zatim dodajte i 1 konzervu tunjevine. Sipat ćemo zatim malo postnog majoneza kao i malo senfa. I posoliti po ukusu. Ja koristim ovu aromatizovanu so, a možete naravno i najobičniju. Potrebno je sada sve dobro premešati. Naravno probajte pa dodajte još soli ili čak i nekog začina po vašem ukusu. Servirajte u drugupčini i uživajte. Naravno zapratite za još recepata.